Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu omogućava zaposlenima bezbedno radno mesto i da tokom rada sačuvaju svoje zdravlje. To je jedno od osnovnih prava svakog čoveka, a koliko su Staropazovčani upoznati sa ovom temom? Nisam baš siguran da nešto previše znaju, oni su priuđeni da traže posao, samo pa daj šta daš. To smo imali, to je belo bilo delo, klompe bele, znači gornji deo majice, to su nam u domu štampali, pravili pantalone i tako. Mislim da su jako malo upoznati sa zakonom o radu, generalno zaštiti pravima, svemu jako malo smo upoznati, svi mi kao radnici. Poslodavci se ne pridržavaju, a radnik je sretan što radi i molimo Boga da ne da otkaz. Poslodavac, to jest direktor firme, je u obavezi da ispoštuje zakonske propise kako bi zaposleni mogli nesmetano i bezbedno da rade. Svako ko ima makar jedno zaposleno lice, bez obzira gde radi, potrebno je da ima svu potrebnu dokumentaciju. Od akta o proceni rizika na radnom mestu, radnoj okolini, tako i dalje. Pravilnik, program, obuka zaposlenih i ostalo. Mi u sklopu naše preduzeća postoji elaborat zaštite na radu koje nam rade ovlaštene agencije. A mi vezano za samu strukturu zaštite na radu sprovodimo u komplet. Znači od same zaštite lica, glave, ruku i nogu. Mi smo u sklopu svega toga, znači mi izrađujemo odeću zaštite na radu. Tako da smo mi i deo toga, znači što se proizvodi. Svako ulaganje u mere zaštite za poslodavca je korisna investicija. Zaštita na radu je veoma široka tema i sve oblasti su definisane zakonom. Postoje pravilnici kao što su, na primjer, baš vezano, da kažem, za administraciju i školstvo, gde mi se trudimo pre svega da imaju adekvatno mikroklimatske uslove, da im stolice budu udobne, da im objasnimo da se koliko dugo se može sedeti, mislim koliko dugo, da sede na stolici, da prave određene pauze u određenom vremenskom periodu, da ih pošaljemo ukoliko su duže od 4 sata za računarom, da ih pošaljemo na pregled očiju. Značaj bezbednosti i zdravlja na radu se sagledava sa humanog, socijalnog i ekonomskog stanovišta.